Radna, puna para, a naivna. Neću više u životu da se ženim, jel ti jasno? Jer je čuvena Sojka naivka. Bog da se zapalila, zbori. Stoj! Sojka, stigli su! I ju, kad bre! A me ništa nispe. Pa ti ja pomognem. Hvala, ne treba, sama ću. A pravo da ti kažem, pričaju da voliš i da drpiš. Jel tako? Tako. E pa, moja noga više neće da kroči u tvoju kuću. Tako me zabole. Vidite, to je sve Sojka naivka svoju ruku nacrtala. Pa da neće ona i mene da prefarbe. Da zalje. E te mi došli. Ako da ti treba. To je taj. Ja sam Sekula. Izvolite. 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 Jeste za domaću ljutu, prepečenicu, čivas, Johnny Walker, Ballet Ice? Ja bi kafu ako može. Mislim dok predstavim kafu da gucnete neku. Moj kolega ne pije. Samo kad su neka rođenja, svadbe, sarane, slave, preslave, crkveno slovo, inače. Onda si i valja. Ju, šta mi bi? Dobro, da je malo si uzbuđena, razumemo te vi. No jok, nego nešto držće, ne znam šta mi je danas. A? Živa vatra. Domaćica, kuvarica. Te, koliko me fališ da promaši stolicu. Znaš koliko inteligentna, bre, možda pretpostaviš uopšte. Ma bože, čedo, kako da nisam inteligentna, bre, kad mi kruševac uz guzicu. Znaš kakva je kuvarice? Pa i šta piše tamo? Kuvarice manje zbori da ti ručak ne zagori. I juku, i turi onu iglu tamo. Kaka igla, bre, ja ne vidim ništa. Oj, mogo neki da se nagrdi. Božju. Pis, mačko! Pa... Ne mogu da i naviknem da se ne penju na stalo, ali kad je čovek sam, mora da deli sa nekim muku. Šta radiš to? Ova bre čorava ne vidi ništa. Znaš kak' je umetnik, bre? Ma begaj, bre. Znaš kak' je umetnik? Sojka! Ajde pokažim ono kako si nacrtala. Ja moje slike prodajem za devize, a ovo što je na meni ne prodajem. Ja to mogu da pokažem samo čoveku koga ja odabere. Pa, pokaži njemu. Pokaži sad daš dah. Sveti Georgije, ubiva aš dah. Bože, sveta slava. Pis, mačko! Je što vole da skaču po astalu? Neću da se udajem i neću. Niste vi jedini. Dolaze ovde svaki drugi dan.
Zinulo im dupe za moje devize. Ako hoće neki onako čovečanski da dođe, neki fini čovek, da mu kupim traktor i ostale mašine, da ne žalim. Izvinite, koliko imate zemlju? Pa nemam mnogo. 18 hektara. Čedo, polazi. Čekaj bre, to možda se dobro proda da napravimo neki novi biznis. Ja ću sve da radim, a vas dvoje ima da uživate ko dva bela goluba. Pa ješ, Čedo, svaki ima svoj interes, nisi ni ti džaba dolazi ovamo. Neka tvoj prijatelj ostane ovde malo, neka ne žuri. Ima velika kuća, ima gde da se spava. Čedo, stane on. Stane. Znate šta, ja bih stvarno morao da izađem. Pa će da ostane on. Nama treba 10.000 maraka odmah i možda i u dinari. Znate šta, ja se izvinjam, ja bih morao samo da izađem poradi sebe, ja ću se vratiti odmah. Samo pogledajte, avlija nije sređena. Samo pogledajte kuću. Nema veze, avlija. Velika kuća, lepa. Slušaj, Svojka, ne mogu šansu da ispustiš. On je sad čovjek u najboljoj snazi, sad one stvari radi, ne može bolje biti. More, mene to nije mnogo važno. Kako nije važno, me to je najvažnija stvar za održavanje domaćinstva. Vidi kako je Fini. Vidiš, on sad neće da bane unutra, kao da nas ne iznenadi, jer ko zna šta mi radimo ovde. Napred! Napred! Mi došli po dogovoru. Pa smo mi rekli za danas. Gde je Sekula? Sekula sede u kola i ode.